Ćao, dragi moji, kako vam ide? Nadam se da ste dobro, da se dobro držite, da se pridržavate svih naših pravila. Nema šećera, nema brašna, 3 obroka dnevno i ništa između. I merimo količine hrane. Znam da ima među vama puno onih kojima u ovim trenucima baš i ne ide tako lako. I znam zbog čega je to. Zato što smo izloženi jednom velikom globalnom stresu. Nismo se sa ovim susretali do sada, mediji nas plaše, a mi koji imamo problem sa hranom i problem sa kilogramima smo podložni prejedanju na nervnoj bazi, jer smo mi zavisnici od hrane. I svaki stres je za nas okidač da se vrate stare navike. Šta raditi u tim situacijama? Prvo, pokušajte da se smirite, da radite ono što znate da će vas opustiti. Pišite svoj dnevnik, zapisujte sve što jedete, planirajte svoje obroke. I ono što je najvažnije jeste da pokušate da pronađete nekog ko će vam biti podrška u svemu ovome. Ono što ja mogu da vam kažem, što se pokazalo u mom slučaju kao nešto što je najbolje, a to je zapravo program Mršavimo zajedno. Ako ste do sada i razmišljali o svemu tome, da li da investirate u ovaj program ili ne, predlažem da to obavezno uradite. Zato što je atmosfera koju mi imamo u našoj privatnoj zajednici na Facebooku fantastična. Tako se lepo podržavamo. Čak i oni koji su možda i razmišljali da odustanu, nemaju šanse zato što je tako divna atmosfera, jedni druge podržavamo, bodrimo. I sad smo nove stvari preduzeli kada je koronavirus u pitanju, zato što se ne damo da nam uništi postignute rezultate, zato što će uvek biti nekih stresnih situacija u životu. Ali hajde kroz ovaj koronavirus da naučimo kakav je naš pravilan odgovor na datu temu. Koji je pravilan odgovor na stres? I ako ovo prebrodimo, a uspemo da se odbranimo od sabotera, pa mi smo na konju. Tako da smo mi u programu Mršavimo zajedno, koji nije samo program gdje vi dobijate objašnjenje zbog čega jedemo, kako jedemo, tabele namirnica itd. To je mnogo više od toga. Osim svega toga što ćete naučiti sve o tome što treba da znate da biste se odvikli od zavisnosti od hrane i prejedanja, naučit ćete kako da kuvate, a da zaista jedete ukusno, prilično zdravo i da zadovoljite sva čula, a pritom jedete hranu koja vam se dopada. Ali to je sve to je na jednoj strani, a na drugoj je ta podrška. Upravo u ovakvim situacijama kada smo izloženi ekstremnom stresu ili kada nam se onako, znate, u životu desi moment kada smo previše tužni ili pak jako srećni ili smo pod velikim stresom u smislu da se ili selimo, ili dobijemo otkaz, ili damo otkaz, ili se razvodimo, ili se udajemo. To su sve za nas okidači da dođe do prejedanja. I tu dolazimo do toga da ukoliko ste u grupi ljudi koji prolaze kroz odvikavanje od zavisnosti od hrane, kao što to prolazite i vi, sve bude mnogo lakše. U ovakvim grupama su šanse za uspjeh mnogo višestruko veće nego kada ste sami ili kada ste u nekoj grupi gdje nemate jasno vođenu podršku. Tako da predlažemo, ukoliko zaista ozbiljno shvatate svoj problem sa kilogramima i problem sa hranom i želite da tome konačno dođe kraj, da nam se pridružite. Evo šta smo mi sve u našoj grupi Mršavimo zajedno preduzeli. Ja sam napravila plan za kriznu situaciju. Ukoliko ne možete da nabavite hranu koja je po našim pravilima, kako da se hranite, a da ostanete na kursu.
šta sa čim može da se menja, šta se jede u kojim količinama, ako ne možete da nabavite voće i povrće, šta se jede umjesto toga, ako ne možete da pronađete dovoljnu količinu mesa ili nekog drugog proteina, šta u tom slučaju raditi. Znači, detaljno uputstvo za snalaženje u kriznim situacijama, to je jedna stvar. Druga stvar je, svi oni koji su mi poklonili povjerenje dobili su jednu tabelu rizika. To je tabela koju zapravo popunjavate svako večer, za to vam ne treba više od 2 minuta, ali vi jasno znate na skali koliko ste podložni riziku od napada sabotera i šta treba da uradite da biste taj rizik smanjili. To je, ne mogu da vam opišem koliko je to važan alat, jer čak i ako mislite da sve znate, može da vam se desi da vas odjednom saboter savlada, a vi ne znate zbog čega je do toga došlo. Evo, tabela rizika vam apsolutno na vrijeme nudi rješenje da znate šta možete očekivati u narednim danima i da li ste i u kojoj meri izloženi visokom riziku od napada sabotera. Ali to je druga stvar. Ali čak ni to nije sve. Napravili smo jedno, mobilisali smo svoje snage i svi oni koji su to želeli su se prijavili i napravili smo jedan tim za pomoć i svako ko upadne u krizu može da se javi nekome od nas. Odmah odgovaramo, tu smo podribo, dajemo 100% podršku. A čak smo otišli korak dalje pa smo napravili jednu Viber grupu gdje su oni koji su željeli da uđu i tu je još prisnija, još intimnija atmosfera. Tu se još dodatno bodrimo i podržavamo i oni koji su se malo i plašili možda da nešto kažu tako na Facebooku, tu se onako dodatno osnaže i kažu prolazim kroz to i to, pomažite i onda mi tu i šale dolaze i reči podrške. I kako neko nešto napiše, eto odmah tu ima nekoliko ljudi koji bodre. I vi zapravo čitav dan imate utisak da niste sami, da ste među svojima, da ste u pravom smislu reči u grupi podrške. A svaka zavisnost se najbolje i, pa mogu reći, jedino leči u zajednici, gdje su oni koji su vama slični, koji su prošli ili prolaze kroz put kojim ste vi prošli. Tako da, ja sam jako ponosna na sve predivne žene i ponekog muškarca koji je u našoj grupi, koji mi ide sjajno. Pitate me često koliko može da se smrša, to je vrlo individualno zato što to zavisi od toga koliko se krećete, od vašeg metabolizma, od x faktora. Međutim, najveći broj ljudi smrša 6 do 8 kg za prvi mjesec, drugi mjesec kilogram ili dva manje. Međutim, imamo one koji su već po 20 kg smršali od 15. januara, ali oni su imali jako veliki višak. Ali nije bitno koliko ste tačno smršali. Kada vi shvatite da vas, zbog toga što ste naučili kako da dizajnirate svoj jelovnik, a da suzbijete žudnju za hranom, kad vi shvatite da ste oslobođeni, da hrana više ne vlada vašim životom, to je prava sloboda. I onda shvatite da nije bitno da li ćete stići do idealne kilaže za 3 mjeseca, za 6 mjeseci, za godinu ili godinu i pol dana, zato što ste prvi put u životu sigurni da ćete stići tamo gdje ste krenuli. A pritom ste u okruženju koje vas bodri i koje vam je veoma važno. Tako da, eto, nadam se da ste i vi dobro. Ako želite, pridružite nam se, idite na moj sajt milicamihajlović.com, prijavite se. Cena programa je još uvek samo 60 evra, odnosno 7000 dinara za mjesec dana. U mjesecu martu imamo i akciju ko izvrši uplatu, dobija pristup grupi sa 30 video recepata, svi su detaljno objašnjeni i bez šećera i brašna. I oni vam služe da
fantastično, osvežite svoj jelovnik i da uvedete i zdrave navike i nove obroke i svojim ukućanima koji se možda i ne hrane na način na koji se vi hranite, ali vam će im za ovo sigurno sam jako dopasti. Tako da eto, investirajte u svoju budućnost. Pomozite sebi da ovo zaista bude posljednji put u životu da držite neku dijetu. I pridružite se našoj lepoj zajednici jer u društvu je sve mnogo lakše, a vi ste to možda već shvatili, da kada ste sami, stvari izgledaju mnogo teže. Ljubim vas, želim vam svako dobro, šta god da odlučite, pokušajte da objasnite sebi da će sve ovo proći i da je potrebno samo da razmišljate šta ćete danas raditi, šta ćete za ovaj obrok pojesti. Potrudite se da to bude ispravno. Kao što uvek kažem, dan po dan, obrok po obrok, i stići ćete tamo gdje ste jednog trenutka samo sanjali da ćete stići. Ja sam tu, ja sam vaš mentor lične transformacije i mogu da vam pomognem da brže, lakše, jednostavnije i sa osmehom na licu stignete do svoje idealne kilaže. Ljubim vas i želim vam svako dobro. Ćao!